Normal. Está má no mero meu lado. Um bocadinho, qual que se lado. Ah, ah. Está se coça ou der já, sabe? Paulo, milha. Ah, merda. Kralju, svi pričaju, ovo se dernja i on kad došao priča i kaže da učuti neko. Na, pa to mi ti pričao, to njemu konstantno ponavlja. Svi. Kao, znaš, ne bude pričaš o tome, teba, pa mi ovdje počeli ovo čemu godinu. Ušli u gas ljudi ovdje, nisam. Ma ovdje uđeš u gas. To je drago, da još volim, slušaj. Šta me bre? Pa kad sam u kafani, da. Kući samo Tom Jones. Jebote, vidi ovo. Ovo je 48,5. Pa da. Pa dobro, za moju visinu nije toliko strašno. Da, za tvoju visinu strašno. Nego sam pričao o, apropo sastanka, ovoga zadatka. Ta se dečko polomio. Se prijavljuju, isto je bio zadatak. A ovi se prijavljuju, oće neće, tu se sprdaju. I onda imamo slabije budžete, slabije sve. Ali dobro, nema veze. Znači, nibitno, nek priča ko, nek priča Milica, nek pričaju. Pa nek pričaju oni. Ovi simpatični ljudi koji su prekazani ovdje kao simpatični šmekeri, veliki mangupi i predivne bića. Da ti nemaš slučajno euroblokiran. Kurtoni ćemo šutit, derat ćemo se kad možemo da se izderemo, da pričamo i to je to. Da ti nemaš slučajno euroblokiran. Nemi jednu paču ljubim. Evo samo da mu stavim sklanje. Eto, sliči, hvala ti. Pravim kiflice. Da nisam joj ništa cilja. Idi i napravi sebi, imaš margarine. Ove, paštete, imaš jaja. Pa idi, Viktorija, što ne imaš, idi bolje nego se vrlo. Gdje je koji? Krvite kanava, morite. Jesam dosta da se za reality izbacite. Ti si preslatka. Što ti boli ovdje? Ti najele se uštipaka, ležiš, chilliraš. A, baš. Topla ti je, ja te ljubim. Da, stavila sam budu oko baba neka, pogledala. Buda oko stavaka, morat ću. Što meni to seksi? Amerika, da kada mi legne astro, to mi stava, to mi legne. Šta kažeš? Astro mi legne, ne nema stava, to je to. Hoćeš da ti redem žutu? Pa da zajedno umiremo u vestralni bolu i luka. I ona je dobila. Znaš. Samo čilići. Ovo su palice. Ali, ajde, nema veze što su palice, nema i veze. Meni su svi njihovi rođendani prošli. Sve mami samo neće. Mani u oktobru, Tijanin i Bogdan u novembru, Božje drvo i Jana. Dejana. Što ti pereš? O, divna. Ajde, bre, divna. Preseli se u taj WC, jebem ti. Sad ću još jedno pismo. Koliko je? Tri u četiri. Preseli se u WC, evo te. Donesi krevet tu. Šta radi, drka pičku? Kada uđemo unutra, ono divno. Ja bi pojeo nešto. Ha. Dima, ti si isplatio ovo, brate, popularnost, pesme, brate, ima da... Jedan kroz jedan. Dobro, kako je? Šta? Šta sad bilo? Ja bi te samo ću se smoriti. Što ću se smoriti? Samo reći što ću se smoriti. Ajde, reći. A što, reci mi, evo, reci mi što se... Neko, brate, da živim, pohvala. Neko pesmu da snimam popularnost. Ko prati popularnost? Ja mogu snimiti pesmu. Znači, ja ću snimati, znači, to si ti rekao, brate. Ne, bitno je to. Pomoći ti ljudi, jebate. Brate, radit ćeš za više para, jebote, kad iziđeš, to je ne, to je nemino. 100%, brate, kada je klub, hoće se dovede, neće se dovede.
Čeče, Pinkove zvezde, brate, reality sa drugom. Dađi napolje, pa budi mangup, sam svijet neka vidi. Pusti da se gleda 24 sata, sve. Sve pusti ko je šta radio. Stavi kameru, izobrazan. A ja ispadam taj koji priča. Šta? Ma neće, neće. Stavila sam, promeniš, jebi ga. Pa ne mogu. Pa neću da šutim. Ja se slažem isto. Ha. Bravo. Bravo. Ali... Najmanje, verujem u svih ovde. Mi ga više nije. Mamo, jer sam ja bolesna. Nema veze, druže. Ajde, bre, ispade mi najgori tu. Ovo je vremenski ograničeno. Se, mačkamo se ovde, brate, ja se ne znam ko se svaka priča će ugledati svjetlost dana. Ovaj meni juče kaže, mater, ja ne mogu te pribim, ja ću onih uzeti tu pucam. Čekaj, Bora. Ko ti je to rekao? Ovaj mali, kada kaže, uzeti što pa ima ko. A ko ima? Ja kad bi nekom rekao da ću ga upucati. Mene bi odmah uhapsili ovdje. Kako znaš? Istog momenta. Kapira, što mi liče za dete ti je delikvent, tu će se zdaj odgleda, ja pričam ako mogu posle što... Mogu da ti kažem. Mogu da ti kažem. Ajde ja kažem to nekome, mogu da ti kažem. I onda u snimku izađe kao nisam ja to rekao ovako onako je. Jesel, ja sam rekao juče. Ja kažem, ne možeš da se tučeš sa mnom. Evo ovako. Rekao si ovako. Ja kažem, ne možeš da se tučeš sa mnom. Ja rekao, ti si rekao, ja ću, ne, ja sam rekao, ima jakih. Ti si rekao, pa ima ko će. Evo, neka vrate snimak. Ako nije, ja ti dođem 10.000 eura. Ja ti dođem 10.000 da nek vrate snimak. Gdje možda se nerviraš? Ovdje sam stavio, rekao si, upucaj me. Ti si rekao, ima ko će. Debra, kunjem ti se u sve. Možda si zaboravio. Se svađam, završili smo priču. Bobit. Tebra, neću ošto da se svađam s tobom, ne pričam ovo konkretno o tebi. Pričam ovako. Neću, razgovaram uopšte, ležim ovde bolest. To je kao što sam upretila sa mafijom, tajde, pusti ga moram. Tebra, rekao s... mafijom što sam ti ja pretila. Teodora. Slušaj, Miljane, odjebi. Da odjebe? Sad ja kažem. Važi. I samo što si rekla juče, ti ćeš meni, neću ja tebi ništa. Znaš, svako zna gdje šta koga boli. Ja tebe ne čujem uopšte. Pa čuće me ko treba. Problem je što on još uvek nije ogluveo. Čuće me ko... Šta kažeš? Problem je što on nije ogluveo još uvek. Kad si ti upitala. Pa i ogluvi se posle. Ne. Ja sam ogluvela što si ti i oslepela kad si ti upitala. Da ogluve posle ljudi. Oslepela je ogluvela kad si ti upitala. Nije bilo više veze s tobom, sad tebi pričam. Pričam ovako, razumeš? Ja nego ti govorim bez veze priču. Razumeš, kad bi ja to rekao, Anđelo. Kao ti kad uradiš neke stvari. Isto bi najebo više nego neki drugi. Ja o tome pričam, on nije bilo upućen od tebi. Tako da, skapiraj kako god hoćeš. Nisi uopšte ti tema. Ako hoćeš sad konkretno, ti kažem, ne pričam uopšte konkretno o tebi. Ja se pozivam na javnog tužioca. Nego ti kažem, ja kad bi to rekao, to bi bilo a drugi kad kažu ima jahtu, neću samo da pričam ovo što je, pričat ću je s mamom i tatom kad izađem. E, o tome ti pričam, razumiješ? Što ova mala poliračica jahti dođe i kaže meni a znam da ja to sad kažem, nekom je bi bio ovakav, onakav. Ta prikažu mu samo najsimpatični dio. A ima, brate, kome prikažu najgori dio. I to je to, razumiješ? Trebao da ulazi. Ovdje imaš, brate, 70% ljudi koji se lično zna sa svima. I normalno će da ispadu prijatelji. Ja sam kod mog prijatelja u kompaniji, ja bi materi bio prikazan kao prijatelj. Dono ću ispaditi ko kreten ovde. Kad budete svi ravni, kad rekao sam Miku, kad budemo svi trčali u istim cipelama, kad budemo svi trčali, mi trčimo istu deonicu, ali trčimo u istim cipelama. I ja sam ti rekao prije neko veće kad sam pričao ovo za nju, ove će stvari, da mi počeo mi se obijaju glavu, kad je mi... Samo treba biti kreten, pa reći nekom je nešto što nikad niko nikom ne bi rekao. A ja stoji petero, šestero ljudi obratio se na način na koji nisam trebao se obratim. I potpuno se nerviram. Potpuno normalno da neko nekog zovne da mu kaže da me podjebava. Da me priča, da me cima, da me drka. Ne bih ja napravio nešto. Da ja ispadnem tragičar ovog svega, a da oni ispadnu fini ljudi.
kao je u sobi i očigledno nije shvatio poentu cele priče. Znači, džabe sam ja spustila loptu. Evo, vidjet će. Laži i, ja kažem da je čovjek čavolja. Bolestan u mozak zato što priča o pucavanjima. Obezbedite da se leči čovjek. Priča o pucavanjima, o mafijama, o tome kako mu neko spominje decu, ne znam ja šta lupa. Ide u krug, petlja neke gluposti, priča, izmišlja, preuveličava, ne znam ni sam šta priča. Još par ljudi. Ja jesam. Ali je bilo ljudi koji su ulazili, velike razgovore provodili, imali sve priče pripremljene, sve prikazano, ko će šta da radi. Ja razumiješ? Ne moguće da mi vidimo neke stvari, da, a da, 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 da to gledoci ne vidi. Nema. Izvini što nisam stao, nego htio sam mirno. Stao bi da sam išao sa svađom, veruj mi, nego sam mirno otišao mu, kažem, da ne moguće da on priča to, brate. Pola sata prije sam ušao ovdje u produkciji. I potpuno je normalno će kura da se ovdje. I jer meni je bolje da poginem kao častan čovjek. Ubiša me, sino. Da ti objasnim nešto. Mene ubijaju 4 mjeseca, me rešetaju, najgore sam ovdje. Luna, da ti objasnim nešto. Ti imaš... Ja od tvojim godina mogu da mi kaže ko šta hoće, šta god hoće. Znam i ne, razumiješ? Ne, nije. Ja čovjek ima 4 djece i da dođe tu neko da me predstavlja, da me podjebava, da me sprda, da mi se pričaju neke priče, kad ja nešto uradim da bude okarakterisano na najgori mogući način, ja ne kažem da prema tebi je pravedno. Ja sam ti prvi rekao da nema. Ja sam najgore u cijeloj kući ovdje ološ, kako ološa ima. Razumiješ? Ne može na prste da se nabroje. Nema veze. Ispada ja najgora, ja najiskrenija mučenica od početka. Iskrena bila, nikad ništa nisam slagala, krila, demantovala. Sve što sam uradila sam priznala javno sve. Ja najgora. Sve sam rekao. Ja najgora, mene. Ona, ne, nego ti govorim, znaš. Maltretira slobu psihički. Bože, šta sve neću čuti o sebi. Ja njega teram da bude sa mnom, znaš. Pa ne govorim ti samo ja za to. Ne možda ukapiraš, ne možda ukapiraš stvari da... Znaš, stvari jedne koje ovdje, znaš, kao imate pravo za ovo, za ono, imate ovo, imate ono, mi svi trčimo 100 metara. Mogu samo da ti kažem jednu stvar? Sad ti kažem jednu stvar. Da li ti znaš šta je sve napolju izašlo za ovdje neke parove, ljude što su sve radili? Ni jednom, jer to nije pitano sane novinara, gledalaca niti je puštano ovdje. Ni jednom, evo ja ti to garantujem. Ako su to ozbiljni seksualni odnosi, nešto to se ne puštaju. Ne, pa ne boli me uvoljno, ovo je reality. Reality? Ajde, izvolite reality. Pa pustite onda sve što treba da se pusti, ne samo mene i slobu. Ajde. Pa se ne smije, jer se ono sve sišo live. Mi smo samo reality sloba i ja. Da, ne smo što emisije. Uštali ga u emisiji, ne u emisiji tu. Ali bio prikazan, druže. Da, bio je prikazan, da. Boli me bre uvo. Pa što, vidi. Da, ja sam ti rekao prije neko večer. Pa ne, ja sam znao. Zašta? Prije neko večer kad sam ja rekao ono kad to sam pričao. To meni nije baš. Ja sam znao da će meni te stvari dobiti glav. Tu nešto meni smrdi. Jer ja sam znao kom je pričamo, što, o čemu pričam i šta pričam. Ja to znam vrlo dobro. Da će to tako da bude. Ali ja nisam hteo da dovedem u pitanje sebe kao čovjeka, da šutim, da se neke stvari pričaju. Nevezano samo za 5 priča ovdje. Kome god sam nešto rekao, protiv ovdje određenih ljudi, bilo je odmah okarakterisano na način koji je okarakterisano. Nismo svi isti. Sa Mikijem sam se posveđao oko toga. Nismo isti. A ne u fazonu. Naravno da ja ne mogu da vrijedim u ljepoti s njom, u muzici s njom. Pa to malo. Pa a ti govorim da nemamo način, isti. Svi smo različiti, pa nije. Nemamo istu priču. Nema. Znači, nema da mi prikazuješ tu neke stvari. A šta ćeš ti to sad ne moši ispraviti? Ti kao jedinka ne može, ni ja, ni... Mislim... Ne znam ko može. Ali ja ću, koliko god bude mogo, pa dobro, sebe ću zadovoljiti. A ko, drugo, kako će to biti? To je drugo, nebitno. Da li ja uzu žive pa se iseko? I kunem ti se. Ili neke stvari na neki drugi način objasnio, ali neću preći preko toga nikome ovdje ništa. Zašto, zašto bi prelazio? E pa eto. Nema čaša tamo. Ovdje se krije. Krije se i napolju. Ja jer bi bilo jedno pitanje novina. Ne, tako znaju je. Oni šta rade.
Šta znaju? Pa ću samo pitanje, ti ste pitanje vrte u kog 4 meseca si ti? Ovde ne postoji ni jedna tajna koja nije napolje. Ali pa to je pojenta, što ne pitaju te tajne? Na zadrugi je kaće se to belodanik. Nego 4 meseca se vrte, jedno ti ista dosadna tema. Ja, Kija i Svoba, koga briga više? Luna, tebi je to dosadno. Svataš, ali napolju... Pa demantovno. Pa možda bi prestali neke stvari da rade i tako dalje, tako dalje. Pa ne vjerujem baš da bi prestala te stvari da ne, rade. Bi, jer vidiš, kogod je opomenu da radi nešto, niko prestao nije. Samo, kogod je opomenu da radi neke stvari, a stvari kod srca radi, niko nije prestao da ih radi, nego se samo demantovalo i lagalo da je drugačije. A sve ostalo u onome kako jeste. Tako da, što se tiče toga, niko prestao ništa. Šta mi je najgore? Kad se vidi da se to nešto desilo, onda se ustaje. Molim? No! Silu, ja, pa. Bože Saču, a vidi, znači mi naše oči lažu, a oni ne lažu. Pa to ne lažu. Ne, taj duks, Luna, duks, taj kristal, dakle. Nam koja sve se vidi. I onda ti uđe priča, uvijek je krivlji onaj ko je rek, ko je vidio, ko je prokomentarisao. Ne moraš što je. Ej, ti ne smiješ komentarisati, zašto se ljudi ljute, brate? Zato sam rekao, više... Ima stvari koje su i stvarno... Vrijeme će pokazati... Pa normalno. Ono što piše da ne smiješ da kažeš i ovo i ostalo. Gde ti piše ja, da ne smiješ šta da god razumem, ja hoćem? I u zabeli su ljudi i na groblju su ljudi da ubije neko, ali da šutim, da živim s tim, ne pada mi na pamet. Ovdje nikom ništa reći više neću, ni sa kim ništa više pričat neću. Neće ti možda izdržiš mi. Nema šanse, ja ću otići. Ti si to već bio rekao. Ja ću da, ej, ne, ja... Ne, ja sam te, ja ću zajebavati, ja ću podjebavati. A dobro. Ne daj mi se 5 kila para, 5 konja para za to. Mogu ja se trpim 6 mjeseci, ja sam neke ljude da im se odužim čekao i po 2-3 godine. Tako da mi nikakav problem nije. Ja najviše bih volio kad izađem, jutro sam pričao sa gospodinom Vojketom, da kad budem izašao odavde, da masu tih ljudi koje, s kojima sam imao problem neću ih primijeti. Ja sam izgledao iz vičinu. Ako ih budem vidio, mogu da ih pljuni. Jer ja koga sam htio da udarim, koga bi udarim, udarim ovdje. Niko to nije došlo, bilo bi glupo se ja tučem sa nekim, kod da bi ja svirao s Borom. Razumiješ, to je sada Bora se, nad udarim u sviranju, ja pogledim tom kad prdnem dečko svira. Tako je ono što tiče toga. I neću ošte se tučem ni sa kim. To što ja dreknem i zagalamim, krenem pa, se koga, ja sam manje agresivan nego svi ovi ljudi. Neka ispadu šmekeri, neka ispadu baje, neka ispadu mangupi. Vidjet ćemo za godinu dana gdje su šmekeri, gdje su baje i gdje su mangupi. Pa ko nema priču? Svi koji nikad nigde u životu ništa bili nisu, a ja sam niko i ništa. Ja ću izaći ko niko i ništa. A ovi što se pravi da su nešto, izaće manje nego što su bili. Jer će ljudi, zamisli se, samo primjer, ima Miljan Bosanac, futbaler, i mene nabiju da sam ja futbaler i gledaju moje snimke gdje ja slučajno pogodim neku loptu. Međutim, kad Miljan futbaler bude došao na Marakanu i zaigrao s nekim ozbiljnim timom, meni će od 60-70 ljudi da zviždi, ja će skapirati da sam futbalom. E kako ovi ovdje što se prikazuju, kako su divni, bajni, sjajni, šaramantni, opasni, fine, ovo ono, ovi što imaju pičku sa strane što im stoji. Kad bude se izašlo napolje, kad se bude vidjelo ko je ko, onda će sav ovaj narod koji sad ga vidio unosat u budalu, što galami, skota sam ja u pravu, a mene boli kurac, ja neću da prešutim ovdje, nikome. Ko te tera, brate, vidi da ti... Zato, rekao sam ovo, rekao sam, od sad samo se zajebam, kežim, sprdam, iritiram, nema šanse, više da ću komentariš. Kad mi neko bude pitao za ono što reću, a ja ono pokrećem, ova priča je otišla daleko. Nisam, ja šta god bi rekao, za ono jutro što me nervira, ispalo bi totalno drugačije. Razumiješ? Znači, jutro se ljudi uzeli ovaj polustvor, sa ovim se zajebava. Ja sad kad bi rekao nešto, to meni smutno jer mi se spavalo, ispalo bi, ne, ti si ljubomora. Razumiješ? Ako budem... Kad bi ispalo da moram da osluškujem, da li neko što je rekao, da ne budem uvrijeđen. Da ne premotam, da neko vilicu ne izvrne. Što ti meni treba, kralj? Boli me, savršeno kurac. Jebik, sad su. Neka ustanu, nek rade, nek budu smiješni, zabavni. Lazi šaramantni ljudi. Boli me kurac. Si gledala paparacu lovo? Jesi me vidjela? Da. A? Da. U čemu sam bila? Sve je to u redu. A?
Tango i majicu. Gdje? Možda te odvalim jednu. Šta? Na moj. A, imam novi paparazzo lovu. Johnny, pada kiš. Pre ulazku zaru. Klaus. Meni sve napisali kako ću se ponašati. Što ti neste pošto? Šta te ozbiljno pitam? Ne, stvarno, sad te ne zajebam, ne si. Pa što si jaš fino te pitan, što si luda jebote? Pitan te koja je rana, što ne... Jelene, ne si. Dođe vam, pričamo. Neno.